Napredašli. Dobar dan. Kondicioni trening. Kondicioni trening. Ima ovih stranih novinara ili da priča sve na srpskom? Sve na srpskom. Odlično. Ima stranih, ali sve na srpskom. Dobro. Ništa, skupili smo se ovdje malo da vidite kako izgledaš. Ne mogu više. Ajmo na sunce. Ajmo na sunce. Ne, Ne na sunce. Nego tamo. Ne može na Evo nas ovdje. Evo nas ovdje na terasi divnog Grand Marriott hotela. Došli smo malo da vežbamo. Kao što vidite, svi imaju trenerke univerzijade, koja će se održati u Beogradu ove godine. Ja još uvijek nemam, zato što trenerke za sumo reprezentaciju Srbije još uvijek nisu stigle, tako da moje veličine nema. Tako da ćemo sad malo vežbati. I ja ću ovo da... Pokušao sam, verujte mi. Koji je prva rečenica? Ok. Momci kao i uvek, bez naočara. Prva vežba, obrve. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, 3, 2, 4, 2, 3, 4, gleda pa desno. 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, dobro, ok, dovoljno. Dobro, polako. Ok. 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, 2, 2, 3. Ok, idemo, svi prste. 1, 2, 3, 4, 2, 2, 1, 2. Ok, sad malo ozbiljnije. Veljo, makni se Veljo. 5 minuta pauze. Daj vode, ajde. Diši. Ok, idemo. Ajmo kolena. 1, 4, 2, 3. Ima nešto lakše. Ok, može malo freestyle-a. Freestyle, svako svoje. Otvorim, poleteću. Sa sve harmonikom. Odruči, odruči. Sile, odruči ti. Odruči, Sile. Ajde, malo vežba. Koncentracije, samo mi treba. Radi. Grome, može mi malo pomoć? Ajde. Možeš ostati posle. To da ono. Da navijam. Ajde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, još 12, Preko granica svojih mogućnosti. 13, 14, to. 15, Do sad neviđeno, ljudi. 16, 17, 18, 19, 18. Možeš. Pauza. Dobro. Sad stojeći s kolektom. Da. Može, ja ću sedeti malo u turskom sredu. Ja ću da te hladimo malo. Nisam ovoliko vežbao od vojske. Dobro. 10. Dobro, šta ćemo sad? Da pevamo. Ne, ovo je Nema sportski dan. pevanja. Sad samo vrištanje i... Dobro, još? Ne, sad ovako stadikan bi mogao da opunamo. Opet završeno. Za ritam, ajde. Naravno. Sad samo podijesti. 300. Dobro. Malo u drugu.
Možeš. Teško. Teško u jednu, a? Dobro, šta još možemo da radimo? Ajde ti malo. Ajde malo ti, ja sam izgubio inspiraciju. Evo sušima. Se pomeraju uši. A? Pomerate se sve sebe. Se pomeraju uši. Dovoljno, dovoljno. Dobro. Može malo bosanski cirkus. Tam tam taradaram tam tararam tam taradaram tam tararam. Tako je, dobro. Sad što bi još mogli da radimo? Mislim da je fizičke aktivnosti bilo dosta. Mislim da treba da sednemo, počnemo pijemo sokove i vodu. I vodu. Kasnije. Dobro, toliko sporta od nas. Nadam se da će naši sportisti moći da na univerzijadi urade isto ovo što smo i mi najmanje, a sve drugo bit će čist čar. Eto, hvala vam. Možete uživati u koktelu. Ovo je previše za nas, moramo čuvati kondiciju za probe i nastupe. Autor. Ajmo sad u saunu, umorio.